Proći će me ovo za koji dan, uzeću nešto protiv bolova. To mi je pomoglo i prošli put, a i komšinici. Često čujemo, a i sami izgovorimo ovu rečenicu. Ipak, Staropazovčani pred kamerom izjavljuju da se najčešće drže saveta lekara. Lekove pijem ono što trebam za pritisak po savetu lekara, a ostalo sve ne kupujem. Samo 2-3 leka uzimam ova što mi prepiše, ali isto plaćam. U mojim godinama vitamini ne smetaju, to mogu i bez recepta, a ostalo sa receptom, naravno. Lečimo se sami, pošto su velike gužve kod doktora, ne možeš sačekati. Nekad kafetinu, eventualno, kad me boli glava, ništa drugo. To idem lepo kod lekara prvo, pa utvrdimo dioptriju, pa onda kupimo okvir i sve ostalo. Čak i određeni analgetici, vitamini i sredstva koja su u širokoj upotrebi, ukoliko se koriste u većim količinama od predviđenih, mogu izazvati neželjena dejstva. Zato oprezno savjetuju farmaceuti i lekari. Prekomerno uzimanje lekova u smislu antibiotika nije dobro, jer se stvara rezistentnost na adekvatnu terapiju. Usled uštede kućnog budžeta ili da se ne baci, ljudi su skloni da koriste masti ili kapi od rođaka, pa čak se upotrebljavaju i tuđe naočare. Prvo znamo da nisu dva oka u glavi ista, imamo pojavu da na jednom oku imamo kombinovanu situaciju astigmatizma mešovitog tipa, znači i plus i minus korekcija, tako da tuđe naočare ne mogu biti korigovane. To se ne može naći na pijaci, ne može se naći u apoteci ni od svog deteta. Uvek je bolje naći vremena za posetu lekaru, jer neodgovarajuća terapija može da izazove suprotan efekat ili pogorša stanje. U tom slučaju lečenje može da bude daleko teže i komplikovanije.